Hvala puno, Milice, super. Sljedeća tema jeste tema o kojoj se nerado govori. To je tema postpenalnog prihvata i u ovoj temi su do sada uglavnom pričali samo profesionalci. A ja večeras imam tu čast da najavim bivšeg zatvorenika i Cipru blogera koji veoma otvoreno govori o ovoj temi i o svom iskustvu u zatvoru. On će mladima, nadam se, večeras preneti poruku zašto je dobro da se klone nasilja i kriminala, a kaže da je njegov najveći pokretač njegova porodica. Dame i gospodo, Đorđe Vasiljević. Poštovanje, dobroveče. Jedan velikan struke je svojevremeno rekao da su ljudi potencijalni fosili koji iz doba u doba, iz vremena u vreme, prelaze sa tek malo više konzistentnosti od oblaka. Verujem da svi možemo da se složimo. S druge strane, svi možemo da se složimo da to vreme dok oblačimo na ovoj zemlji treba iskoristiti nekako, živeti ga što bolje i biti što prijemčljiviji za nove ideje. Moje ime je Đorđe Vasiljević, to ste čuli. Ja sam pre više od decenije i po prekršio zakon. Uradio sam nešto kvalitetno, što bi rekli s one strane tamo, i kvalitetno sam kažnjen. Uzeta mi je decenije i po života. Uzeo sam je sam sebi. Onda sam izašao napolje, na slobodu među vas. I nastavili su da mi uzimaju i ove 3 godine. Zbog nerazumevanja, zbog predrasuda, zbog straha, zbog gluposti. Onda se pojavila jedna žena. Marina Kovačević sa svojom nevladinom organizacijom, Centar za rehabilitaciju i imaginaciju, koja je počela da priča o tome da smo ipak mi svi jednaki. Da sam ja danas ipak otac 4 dece, da sam ja muž, da ja pokušavam da radim, da sam jedan od vas. Da imam pravo da budem jedan od vas, jer sam platio sve ono što je bilo iza mene. Marina mi je objasnila nešto što nisam shvatao i o čemu u stvari želim da vam pričam večeras. Naša država, kojom se ja ponosim, bez obzira što me je kaznila, priznaje da mi u našoj zemlji imamo 72 do 75% povratnika. Ja ću vam reći iz iskustva, i ne treba vam ni jedan profesionalac koji to bolje zna od mene, ja sam to živeo, da od 10 ljudi na kazne zatvora vraća se 9. Vi, kada dođete na šalter, u poštu, u dom zdravlja, u prodavnicu, na kasu, ako je neko od tih radnika neljubazan s vama, vi kažete danas mu nije dan, doću sutra. Ako je i vama žuta minuta, vi se svađate. Bivši osuđenik, kada uđe, bilo gde, i doživi to. Kaže, država je protiv mene, svet je protiv mene, ljudi su protiv mene. Napravi novo krivično delo i vrati se nazad, gde neko drugi plaća struju za njega, gde neko drugi plaća vodu za njega, gde mu neko drugi daje da jede i da ne mora ni o čemu da brine, sem kad će službenom licu da se predstavi sa brojem. Ja danas i kad zatvorim oči, kad se probudim, prvo pomislim da sam 86-53. Niko nije tražio da kažem ja sam Đorđe Vasiljević. Niko nije tražio da kažem zašto sam tu. Niko nije tražio da kažem kad idem kući. Svi su tražili da kažem ja sam 86-53, zdrav sam i dobro sam. Prva 4 meseca su kritična. To je moja poruka svima vama. Zašto? U prva 4 meseca najteže je izvaditi papire, najteže je stupiti u kontakt s porodicom, zato što posle godinu dana vas zaborave drugovi, posle 3 godine prijatelji, posle 5 godina žena koju imate, čast izuzecima kao što je moja supruga koja me čekala 13 godina. Ali većinu od 99% zaboravi rođena majka posle 7 godina. Jednostavno život ide dalje. Zato ta prva 4 meseca je potrebno negde iskloniti. Postoje sigurne kuće za žene, verujem da su opravdane, sigurne kuće za decu, pa čak i sigurne kuće za muškarce, mada meni to ne shvatljivo. Ali sa druge strane, potrebna nam je sigurna kuća za bivše osuđenike. Makar u ta prva 4 meseca. Ne da im damo socijalnu pomoć od 15.000 dinara jednokratno, da imaju pare da izvade ličnu kartu. Ne da im damo bilo šta. Da im damo šansu da zarade, da probamo da im nađemo posao, da im damo šansu da završe kurs, da im damo šansu da budu sklonjeni sa ulice 4 meseca. Jer u prva 4 meseca mene je zvalo preko 100 drugova sa robije. Imao sam preko 60 kriminalnih ponuda, od kojih je prva bila da držim prostitutku ispod Plavog mosta. Imam kući ženu, imam decu, ali mnogi ih nemaju, zato nisam. Šta bi bilo sa mnom danas i da li bi stavio ispred vas?
da sam prihvatio ponudu druga iz detinjstva. Da sam otišao sa bivšim kumom u Španiju da opljačkam transport novca. Da sam otišao sa bivšim drugom sa robije da prodajem drogu u Italiji. Umesto toga radim na građevini, na crnu. Doduše, neće niko da me prijavi, 12 firmi me odbilo. Ali ajmo da čujete, da vas bude što više, da znate jednu jako bitnu stvar. Bivši osuđenici nisu nešto što se dešava nekom tamo. Bivši osuđenici su ljudi koji naprave krivično delo iz nemoći. Ukradu nešto. I to onda nije strašno. Ali šta ako ukradu život nekog od vas da bi se vratili nazad što duže? Da li onda strašno? Hvala vam što ste me saslušali.